A sa svojih 5 emisija program naše televizije za decu i mlade nastoji da edukuje, ali i zabavi naše najmlađe gledaoce. Zbog uslova u kojima rade to je ponekad vrlo teško, ali će im današnja donacija Vojvođanske banke u mnogome olakšati posao. Redakcija programa za decu i mlade od danas je bogatija za 5 računara. Vojvođanska banka prepoznala entuzijazam dečije redakcije i njihovu volju da nešto urade za mlade, te je rešila da da svoj doprinos. Mi u Vojvođanskoj banci uvek podržavamo programe koji imaju veze sa obrazovanjem ili zabavom naše dece. Ovo smatramo ulaganjem u društvo, jer radimo na tome da zajednica ima poverenja u banke. Do sada smo donirali oko 400 računara i voljni smo da podržimo ovakve stvari i u buduće. Raditi na premalo računara nije lako, ali je uz dobru organizaciju i kolegijalnost ipak moguće, te je svih ovih godina u skromnim uslovima nastojao jedan od najboljih dečjih programa u Srbiji. Uslovi su bili kao i u celoj televiziji, ali bojim se malo skromniji s obzirom na to da krećemo novi serijal gde zaista imamo nešto specifično, mnogo videoklipova stiže svakoga dana od naših potencijalnih saradnika, tako da nam je jako dobrodošla ova pomoć u smislu tehnologije i tehnike. Nikada dosta tehnike kad radite za mlade, program za mlade. Donacija možda jeste skromna, ali će računari sigurno biti dobro iskorišteni, te će i dečiji program biti još bolji.